oprosto onako uz osmeh, rekao bih i uz ponos, mi otvorili jednu temu, jednu vest koja je veoma značajna. Vi ste već u Evropi, ili je Evropa došla kod vas, kod nas? Evropa je došla kod nas, tako je. Februara meseca ove godine država je, u stvari Skupština Republike Srbije, usvojila sporazum i zakon o saradnji sa Frontexom. Frontex je Evropska agencija za Frontex. Frontex je Evropska agencija za graničnu obalsku stražu, postoji i sporazum između Republike Srbije i Evropske unije i on je stupio na snagu 16. juna. Od 19. juna na graničnom prelazu Gradina i na celoj granici prema Bugarskoj nalaze se i pripadnici... Od 19. juna? Tako je. Sad, skoro? Da, skoro. Bravo. Su počeli sa Vruća radom. Vest. Dakle, počeli sa radom. Znači, na Gradini se ovde nalaze pripadnici skoro 14 zemalja Evropske unije. Tako je. I rade sa nama bukvalno sve poslove. Od nadzora državne granice do graničnih provera. Tako da je to jedna vest. Kako ministar Vulin kaže, jedan migrant manje u Srbiji, jedan migrant manje u Evropi, tako da nam stvarno saradnja ide odlično. Od velike su pomoći i ono što je najbitnija stvar ovim sporazumom, to je da jedna razmena iskustava, da oni nas nauče nešto novo, da mi njih naučimo nešto novo. Imaju i oni šta da nauče. Tako je, ja kažem isto, znači, i mislim da će više naučiti oni od nas nego tako oni od nas. Jer kogod dođe ovde, evo zadnjih par slučajeva koje je bilo otkrivanje opojne droge, oni su bukvalno srećni. Dođu u Rumuniji koji nisu imali takve slučajeve, primjer tamo, pa nađemo, ne znam, pola kila ili kilo droge, oni su srećni. Način rada koji vide ovde je nešto novo za njih, tako da smo malo u prednosti nad njima, možda ne u tehnici, ali smo u ljudskom faktoru i tekako tu. I tako je. Tako u glavi. I tekako u prednosti. Da.